počinjemo sa radom u septembru mesecu. Ideja za otvaranje ovakvog obrazovnog centra, prvog STEM centra u Pirotu, rodila se iz toga, iz potrebe da našoj deci pružimo zanimljive sadržaje na jedan interaktivan način. Naši programi su raznovrsni i predviđeni su za uzrast djeca od 5 do 14 godina. I mi se baš razlikujemo u tome što smo želeli da kroz raznovrsne programe, na primjer, kroz matematiku, kroz programiranje Lego robota, engleski jezik, pa i srpski jezik, organizujemo jedan kreativan način na koji deca mogu da stiču veštine koje su im vrlo bitne za kasnije, za buduće obrazovanje i za poslove koji ih čekaju u budućnosti. Naši programi razvijaju kreativnost, radoznalost, logičko razmišljanje, samostalnost u rešavanju problema, tako da sve to povezuje naše programe i iza nas stoji jedan tim iskusnih predavača koji već više, neki od 15 godina, neki i preko 20 godina radi u školi i znaju koje su to potrebe i koji su sadržaji koji bi postakli radoznalost kod deteta. Znači da dete ne bude samo pasivan učesnik u procesu obrazovanja, već aktivan učesnik, da na samo istražuje, otkriva i dolazi do saznanja i tako se najbolje stiču i životne veštine, tako se najbolje i pamti. Moram da vas pitam, kakvo je interesovanje za početak? Za početak interesovanje veliko, ljudi su zbunjeni nazivom šta to zaista znači STEM, malo im je to nejasno. STEM je akronim za nauku, tehnologiju, inženjerstvo, matematiku i metoda STEM je vrlo popularna svuda u svetu zato što objedinjuje više različitih oblasti. I kroz različite oblasti povezuju se znanja, stiču se veštine, kažem, koje će biti sigurno potrebne u budućnosti, a i potreba za onima koji imaju STEM veštine i za poslove gde su neophodne STEM veštine je velika svuda u svetu.